I pozdrav gari, dobrošli u novi klip u 2018. godini. Danas ćemo da pravimo review petarde koja se zove TNT Dynamite, da vidimo šta se nalazi u njoj. Ovu su petardu bukvalno totalno drenali, tačnije da kažem da su oslabili, jer ovo nije stara petarda, nije stari TNT Dynamite. Što mi je stvarno žao, jer je bila u Zolju najjača petarda bukvalno. Kao što vidite, sad je totalno tanja i ne znam šta da kažem, znači previše žalosno, jadno šta radi ovako, što trenaju petarde, što ih oslabi. Znači, ako si napravio dobru, nemoj kvarti, jeboga. Ali nema veze. Nemam sreće. Šta da se radi? Ja nisam znao da su oni i ovu petardu zajebali, ali jebi ga. Tako da sad ćemo mi nju raspored, da imamo koliko ima tu Baharuta, ova petarda, znači slabija, Zeus je bukvalno jače od nje. Napravit ćemo i review od Zeusa, jer Zeus me totalno, znači, oduševio koliko je jak, super, znači ta petarda jedino mi se svidjela posle Zolje iz Oriona, jer jednostavno sve su petarde ono shit, da tako kažem, ali nema veze. Sad ćemo mi ovaj TNT Dynamite da rasporimo, a inače ovako izgleda pakovanje, sad ću vam pokazati. Evo ovako, znači 20 komada Orion Pirotehnika TNT Dynamite, razred 2, a na petardi piše razred 3. Sad sam to pročitao, cut 3. Previše ovo žalostno što ovako ne znaju se odlučiti gdje će pravilno šta napisati, ali jebi ga. Inače ovo pakovanje 2,5 eura, bukvalno shit, trebao sam non stop da Zolje kupujem, da derim družima, da žvoni čitava država. Uskoro će drugari klip kad smo mi rokali za novu godinu, nije nešto dug bio jer nismo mogli samo petarde bacati za novu godinu, jebi ga, šta da se radi. Možemo da krenemo. Šta ćemo, odakle ćemo? Ma joj boj ga, u sredini, iz sredini se pita jede, jel tako? Šalim se. Op, ja mislim da je... udari ja u onaj gips, ali ne veze, prepolovit ćemo je. Op, okej. Okay. Sad ja, evo vidite, gledaj ovo. Znači, ja sad ne znam da li ovdje barut ili ovo ovdje. Nema logike, ali vjerojatno je ovdje, zašto bi fitil skroz do kraja išao, ne znam. Tako daj, prvo ćemo ovdje da vidimo. Op, jest ovdje, kada sklonim ovaj gips, ipak jest ovdje, op, mili bože, pa šta je ovo, krute drap, ovdje nema ništa, gledaj ovo, ovo vam je TNT Dynamite, pa druže, mislim da ja ću najtrokućić od ovoga, what the fuck, evo, to je taj TNT Dynamite, znači kilu gipsa stavi u njega, baruta ništa, previše jadno, fitilj kao što vidite tanji i duži. Mili bože, šta ljudi rade, gledaj ovo. Znate kakva je petarda bila, znači kidale. Vidio sam da mi neko na komentarima napisao da su TNT Dynamite drenali, ali ja nisam vjerovao, znači nisam vjerovao, mislio sam, ne vjerujem da su išta radili s ovim petardi, ali kao što vidite, znači kad se poredi Zolja s ovim i sa svim petardama, Zolja je bukvalno tata Irice. To je bilo to za ovaj klip. Kao što vidite, baruta skoro i nema. Jadno, previše jadno, gledaj koliko gipsa. Znači, bukvalno čitava petarda je gips. Možda ima 2-3 mm, ma ne ni toliko da je barut, ali jebi ga. Tako, drugar moj, to je bilo to za ovaj klip, ja se nadam da ste uživali. Ostavite like, share, subscribe i tako to. Mi se čujemo u sljedećem klipu i ćao!